bilo bi dobro da se video krene što pre moguće, jer konkurencija nema to, znaš, tako da ponekad kad iskoristiš 3 sekunde pa je dobro, znaš, ako imaš 3 sekunde dobrog videa, ja bi to umetnuo u neku grafiku, znaš, imaš neko pitanje, neki tekst koji izlazi, da li će da bude voice over ili ne, to ćemo da vidimo da se to uredi, znači, i onda, znači, ide 15 sekundi nekakva, da li ste razmišljali o tome, znaš, znak pitanja, i onda ide jedan kratak neki footage, znači, da će biti 5 sekundi, 15 sekundi, i to već imaš blizu minut videa, za YouTube ti je dovoljno pola minuta ako hoćeš da nešto radimo, tako da bismo uz nešto kreativnosti mogli, čak i da nemaš, ako imaš